svako leto praštalo o me, neka neko ti da svoje sne. Moraš da znaš da stvarno volim te. Rekla je ne brini, zagrli me, bit će opet kao pre. Samo jednom molim te ne laži me. Nisam znao to i zato sad mrzim i sebe i ovaj grad. I ostavljam sve i odlazim da pronađem tebe. Još 5 minuta ja bit ću tu, još 5 minuta idem da nađem nju. I moja je želja tako velika. Čovjek ne može se boriti protiv vode, treba da je pusti da sama odradi svoje. A ne, vi hoćete da gurate džakove, ovo ono, popustite, pustite, sama će se voda povući, samo nemate strpljenja. Preći ću mora i planina sto, lomiti gromove, oterati zlo, da ću da nađem oči koje govore. Ja ne znam to i zato sad mrzim i seme i ovaj grad. I ostavljam sve i odlazim da pronađem tebe. Još 5 minuta ja bit ću tu, još 5 minuta idem da nađem nju. I moja je želja tako velika. Vi ne umete da se radujete, samo ja se radujem. I vama je Bog dao usta i razum i sve, a vi to štedite, tu radost. Ne želite da kako kaže, vi volite da budete ozbiljni, pa nije to dobro za srce. Zato vam je pritisak 180 sa 120, a moj je sasvim uravnotežen. Mora da se raduje životu, čovječ. Radi se životu, mene. Raduj se životu. Raduj se životu. Raduj se životu. Voda je nadošla, mre. Voda je nadošla, kud si ženo pošla.